Izgleda svaka ima svoj akvarijum. Baš su cool i veliki. Samo je moj bolji. Kako da ne? O, šta je ovo? Sanduk sa blagom? Da vidimo šta je unutra. Neverovatno, kako lepo. Super! Ovo kamenje će mi sigurno trebati. Baš je lepo. O, a od konopca se isto može nešto smisliti. Samo ga treba malo ukrasiti. Koristit ću roze boju, tako je. Cool! Eto i malo šljokica. U stvari malo više. Wow, lepota. Ovdje mu je savršeno mesto. Cool. O, čekajte, a šta je ovo? Šta se dešava? A to se, draga, zove nauka. Ja uzgajam kristale i oni su mnogo lepši od tvojih kamenčića. Da, sve je gotovo. Pogledaj kako je lepo ispalo. Oni će biti ovdje, na najvidljivijem mjestu. Divno. Dobro, šta još imamo? I ovo će mi isto trebati. Dobro će izgledati ovdje. Eto, to je lepo za razliku od nekih. A jeste vidjeli ovo? Gledaj kako sladak delfin. On će viseti ovdje. I ovakve divne školjke. Sve za moju sirenu. Jel ti se sviđa? Naravno da ti se sviđa. Ajde, idi plivaj u svom akvarijumu. Šta to radiš? Hej, vrati mi! Šta je? Uplašila te moja igračka Ajkula, jeli? Kakva pera je? Došla mi ideja. Moj akvarijum će čuvati puno Ajkula. A ovdje ću okačiti rasvetu. I imam iste ukrase, samo lepše. Dobro, da vidimo šta još imam. Wow, kakva lepota. Savršen ukras za morsko dno. Cool. Da, sipat ću što više, tako je. Da, lepota. Wow, ekstra. Hej, zašto ponavljaš za mnom? To nije fair. Baš me briga. Dobro, gledaj šta još imam. Ovo je prava školjka sa blagom. Treba sve da se sredi da sireni bude udobno u ovom akvarijumu. Pogledajte, zar to nije preslatko? Kakav je to užasan zvuk! To, da, imamo odličan bend. Gledaj kakav sam ti krevet pripremila. Jel ti se sviđa? Jeli? Meni mnogo. Stavit ću ga ovdje. A tu će biti sanduk sa tvojim stvarima. O, da. Tu ću staviti stolicu i stočić za šminkanje. Ajde, sedi ovdje, navikavaj se na novi dom. Sve je spremno. Svaka mi čast. Izgledam prelepo. Šta? Bela se isto doterava. A jesi vidjela ovo? Ovo će biti pravi ormar sa haljinama. Stavit ću ga ovdje. O, da. Sireno, tvoja soba je spremna, a možeš da se odmoriš. Sedi i uživaj. Moja soba je svakako bolja. Nije istina. Odlučite vi, čiji akvarijum je bolji, pišite u komentarima. Imam ideju za novu sobu. Napravit ću pravu kuhinju. Jel se slažeš, Sireno? Ovo je tvoj frižider sa hranom. Jesi vidjela našu novu kuhinju? Baš je lepa, jel da? A meni se mnogo sviđa. Šta? Dobro, imam ideju. Šta će nama kuhinja? To više nije moderno. Ja ću napraviti pravi bar. Da. Obavezno treba staviti visoke barske stolice. Tako je. I naravno obezbeđenje, da bi pazili na red. Tako je. Odlično. Čekaj. A šta ako napravimo mali prank? To će biti smešno.
Bože, kako boli! Šta je to bilo? O, znam čime da ukrasim sto. Ovdje će odlično izgledati cveće. Lepota. A za stolom možeš da sediš ne samo ti, nego i tvoji gosti. Juj, kako slatko! Jao, fuj, kako dosadno, kao neki vrtić. Ja sam smislila nešto mnogo bolje. Sad ćete vidjeti. Malo iznenađenja za naš morski par. Ha. Šta si uradila? Sve si pokvarila? To nije smešno. Dobro, ja imam još jedan slobodan sprat. Treba ga nekako popuniti. To će biti lako. Tamo će biti dnevna soba. Dakle, stavit ću ovdje ovakvu fotelju. Zatim malo kućnih biljaka, obavezno stočić i naravno televizor. Sedi ovdje i uživaj. O, kako je cool ispalo. Šta? Ne mešaj se, gledaj svoje posla. Baš me briga, mi ćemo imati kauč, malu fotelju i sto sa cvećem. Preslatko. A tu će biti kutak za umetnost, jer si ti nama velika umetnica. Obožavam te, ti si najbolja. Hajde, nacrtaj nešto lepo. Wow, divno, svaka čast. Krov kuće je gotov. Treba ga ukrasiti. Mislim da će zvezda odlično izgledati na njemu. Neš, koliko je bolje. A još ću napraviti veliku zabavu ovdje. A vidi, to je pravi vodeni tobogan. Šta, jel tako? Pa dobro, i mi imamo takav tobogan, ali bolje od vašeg. Jo, da li smo se vratile? Znači sada možemo mirno da se igramo? Prvo ćemo ući u ovu sobu. O, šta je to? Izgleda da je taksi stigao. Naša kočija je spremna da krene. Morski konji će vas odvesti gde god poželite. Dakle, hajde da vidimo kakve kućice su ispale. Baš su lepe, jel da? Pogledajte svaki sprat. Izgleda ekstra, jel da? Napišite u komentarima svoje mišljenje. Čija kuća vam se najviše dopada? A meni se sviđaju obe. A mnogo su slatke. To je neverovatno. A jel bi htjeli sebi možda takvu kuću? Dakle, mislim da je pravo vreme da se spustimo po našem toboganu. To je jako zabavno. O, da, cool. Da, baš je zgodno spuštati se na donji sprat. Eto tako. Odlično. I šta to radiš? Ti si prva počela. Pa dobro, hajde zajedno da... Obožavam da gledam kulinarske izazove. Tako su zabavne. O ne, samo ne to. Ponestalo mi je lubenica. Kako to? Hoću još. Ideja. Mogu organizovati svoj kulinarski izazov. Idemo. Ćao svima. Jede mi se lubenica. Spremite je. Važi, draga. Dakle, ja ću da počnem. Za početak ću odseći gornji deo lubenice. Tako je. Došla sam do unutrašnjosti. Sad je moramo mutiti uz pomoć blendera. Ja sam kao pravi šef. Miley, možeš da paziš malo? Sva sam u lubenici. Ups, izvinjavam se, bako. Dakle, gde sam stala? Da. Treba će mi aparat sa Skittles bombonama. Treba mi svaka boja. Sad ću vam da ispričam svoju ideju. Dakle, imat ću žele lubenicu sa Skittles bombonama. Mala Britney obožava i jedno i drugo. Dakle, sipat ću svaki ukus bombona u lubenicu. Gotovo. A sada moram dodati želatin, da bi se sok od lubenice pretvorio u žele. Biće ekstra, vidjet ćete.
O, da. Zatvaram. Kako da ohladim to? Dakle, šta imam ovdje? Oho, koliko slatkiša. Tačno. Pozajmit ću od Miley Mentos bombone. Sigurna sam da neće ni primetiti. Svež dah će ohladiti moju lubenicu. Gledajte. Postalo je tako hladno. Šef opet nešto izmišlja. I meni je došla super ideja. Napravit ću medeni žele i sipati ga u lubenicu. To će biti ukusno. Sada treba istopiti žvaku. Za to ću koristiti ljuti čips takis. Ali plašim se da ga jedem. Mogu dati baki da proba. Da, to je super ideja. Posluži se, bako. Zanimljivo. Jao, šta je to? Sve mi gori unutra. Super, bako, to je baš ono što mi je trebalo. Istopila si svu žvaku. Hvala. Moraš upozoravati o neželjnim efektima, Miley. Izvini, bako, hoćeš čokoladicu? Izvoli. Oprošteno ti je. Sada prevrćem flašu sa hubabubom u lubenicu. Odlično. Bako, šta si ti smislila? Ja ću napraviti lubenicu sa čokoladom. Moj recept je jednostavan. Tako mi je spremala moja baka. Treba iseći trouglaste komade, a zatim izvaditi sredinu. Moramo dobiti ovakve koverte od lubenice. Unutra ću staviti čokoladu, ali prvo je treba istopiti. U činiju ću sipati šlag, a zatim dodati tečnu čokoladu. A sad ću to sve promešati. Ispao je baš ukusan fil. Napunit ću lubenicu ovim čokoladnim filom. Da, prelepo. Britney, probaj. Wow, koliko slatkiša. Odakle početi? Probat ću prvo ovu lubenicu. Je li to čokolada? Oho, sviđa mi se. Nikad nisam probala tako nešto. Ekstra. Šta još ima? Probat ću ovu lubenicu. Da vidimo šta je unutra. Bože, to je žele od lubenice, a unutra je puno Skittles bombona. Wow, nevjerovatno, svidjelo mi se. Njam, njam, njam. Svaka čast. Ostala je posljednja lubenica. Oho, koliko tečnog punjenja. Jedva čekam da probam. O, da. Ovo je žvaka huba-buba. Ekstra, znači mogu naduvati balon. Kako zabavno. Odlučila sam. Pobedila je sestra Miley. Ozbiljno? Nemam reči. Sada želim pastu. Mnogo sam gladna. Naravno, draga. Dakle, ja počinjem. Ja ću koristiti posebnu pastu. To su kaneloni. Baš su velike i ukusne. Stavit ću sve to u kalup. A unutra ubaciti sir. Ostalo je premazati sve paradajz sosom. I to je to. Divno. Znate, došla mi je ideja. Treba više sira. Narendaću ga ovako. Gledajte, i baka ima svoj trikovi. Jeste znali da veštačka vilica može da renda sir? To je baš brzo i lako. A sada mogu staviti pastu u rernu. Baka je već sve spremila. Odmah se vidi da je amater u kuvanju. Profesionalci sami spremaju testo za pastu. Pogotovo što imam provereni recept od italijanskog druga. Testo treba obojiti jestivim bojama da bi postalo šareno i lepo. O, da, to mi treba. Sada testo treba razvaljati. Uradit ću to uz pomoć specijalnog aparata. O, da, tako je. A sada testo treba iseći na ravne trake.
Super, odlično mi ide. Već sam pripremila listić običnog testa. Na njega ću staviti ove šarene trake. A sad ću razvaljati sve zajedno. Da. I konačno dodajem punjenje. Kod mene su to škampi. Sad ću iseći testo na ravne komade. A posle ću napraviti lepi makaroni u obliku bombona. Ispržit ću ih na ulju. Da, to je to. Mogu staviti sve u tanjir. Wow, ispalo je baš slatko. Dodat ću sos i to je to. A jeste me poželeli, a? A moje pasta je već spremna. Pogledajte kako slatko je ispalo. Zamalo sama da ne pojedem to. Dakle, moram ugrejati vodu. Gotovo. A sada uzimam instant nudle, dodat ću začine i preliti sve vrućom vodom. Ostalo je promešati i može se jesti. Gotovo. Wow, sve izgleda baš ukusno. Hoću da probam ove bombone. Izgledaju baš slatko. O, čekajte, ali ukus je užasan. Ne sviđa mi se. Fuj. O, probat ću ovo. Šta je to? O, to su kineske nudle. Mora da su ukusne. Probat ću. O, da, baš su lepe. Kako ljuto. To je bilo previše. Ne volim ljutu hranu. Opa, a ovo jelo izgleda baš dobro. Sad ću da probam. O, kako se razvlače sir i miris je ekstra. To je zaista ukusno. Mnogo mi se sviđa. Ova pasta je pobedila, da? Jel da? O, što? Pobeda je moja. A već sam završila da crtam. Pogledajte, hoću čokoladu. Wow, super jelo. Rado ću spremiti čokoladu za moju sestru. Imam čak i odgovarajuće kalupi. U obliku srca, to je preslatko. Dakle, stavljam u svako srce M&M's bombone. A zatim žele mede. A preko ću sipati pucketove bombone. Baš su ukusne. Tako je. A sada sipam u svaki kalup Nutellu. O, obožavam je. I Britney je voli. Biće oduševljena. Ovdje malo Nutelle. I ovdje. To je to. Ostalo je staviti to u frižider i sad čekati da se zaledi. Ćao, ćao, čokoladice. Uskoro ćemo se vidjeti. O, kako slatko, svaka čast. I ja sam smislila šta ću napraviti za našu Britney. Prvo ću staviti različite čokoladice u rernu. Povećat ću temperaturu i sad čekati dok se sve istopi. A dok čekam, iseći ću jagode. Donela sam ih iz moje bašte. I borovnica će mi trebati. O, a vreme je vaditi čokoladu. Da vidimo šta je ispalo. Da, sve je baš tako kao što sam htjela. Čokolada se istopila. Sad ću promešati sve iglicom za pletenje. O, kakva lepa šara. Prelepo. A sada dodajem jagode i borovnicu. Napravila sam ne samo ukusnu, već i zdravu čokoladu. Sad ću vam pokazati kako se pravi zaista ukusna čokolada. Pogledajte šta imam. To je vazdušasta, tirkizna čokolada. Dodat ću još i jastive šljokice, tako je. Ali to nije sve, došla mi ideja. Nacrtat ću na čokoladi okean i plažu. Belom čokoladom ću napraviti penu od talasa. I dodati malo šećera. Ostalo je dodati par detalja. Perle, školjke. O da, moje remek delo je skoro spremno. Sad uzimam drugu istu čokoladu i pokrivam je kikiriki puterom.
Spajam to sve i to je to. O, cool. Da, jeste. Ali niko od mene ni gore. Prijetno, Britney. O, to je moj san. Puno čokolade i sve za mene. Ova čokolada je prelepa. Idemo dalje. Neverovatno. O, da. Ukus je ekstra. Zadovoljna sam. A dakle, ostala je posljednja čokoladica. Mnogo lepa. Čak mi je žao da je jedem. Oho, tu je kikiriki puder. Koga da izaberem? Da znam, ova čokolada je pobedila. Da, znala sam i ja sam najbolja. Najbolja, hajde, krenite. Odlično, a mi već imamo kore. A ja imam fil za tortu. A ja imam maskaru za trepavice. Ja nisam na vreme, jel da? Dobro, ja imam lopaticu. Hajde da sastavimo našu tortu. O, devojke su spremne. Već su počeli da sastavljaju tortu. Njihova torta će biti šarena. Izgleda baš cool. Svaka čast, devojke. Nastavite tako. Ostalo je sasvim malo. Devojke, moramo da pobedimo. Aha, tako je. I posljednja kora. Gotovo. Svaka nam čast. A što je kod dečaka? To je užasna torta. Naša će biti bolja. Ja imam kore. Dakle, istisnut ću fil na koru, a zatim predajem to Tedu. Hajde, radi, brate. Važi, ja ću staviti još jednu koru i srediti fil. Kevin, hajde sad ti. Naravno, stavljam još jednu koru i opet stavljam kremu. Svaka nam čast. O ne, šta sam uradio? Upropastio sam našu tortu. Jao. Šta mislite, hoćemo stići da napravimo novu? A devojke su srećne što je njihova torta uništena. Hajde, momci, saberite se. Morate napraviti dobru tortu i imate još vremena. O, došla im je neka ideja. Hajde da vidimo šta je to. Čekajte, šta radite? Sumnjam da je to dobra ideja. Momci, uspeli smo! Hajde da vidimo tortu, devojka. O, baš je slatka. Sigurna sam da će se šefu Mary dopasti ova ideja. O, svaka nam čast. Naša torta je prelepa, jel da? Jeste vidjeli? Njihova torta je divna. Šta da radimo? Nemamo vremena. O, momci, to je genijalno. Možemo ukrasiti tortu tako, kao da je to fudbalska lopta. Super! Dakle, vaše vreme isteklo. Sklonite ruke od torte. Spremna sam da vidim šta ste napravili. Pogledat ću prvo ovu tortu. Izgleda zanimljivo. Kakav je ukus? Kakva je? Znate, sviđa mi se. Šalim se. Torta je odvratna. Kako to? Ne! Sad ću probati tortu, devojka. O, kako je velika. Sviđa mi se kako izgleda, ali bitan je ukus. Wow, to je baš dobro. Da, devojke, vi ste spremili najbolju tortu. Svaka čast! Dakle, tim devojke je pobedio 1:0. Šta to radite? To je nova igrica Multidosort. Šta treba raditi? Bako, nemoj da se trudiš. Pobedit ću te. Ja ću skupiti krofne brže. Ja sam šef. Ma nećete uspeti. Oho, Baki odlično ide. O ne, Roxy je odlučila da zavitlava Baku. Ali to uopšte nije fair. O ne,
I između Roxy i šefe pravi sukob. Ko će pobediti? A šta te miriše? Roxy je nešto osjetila. Šefe, da li možda znate šta je to? O ne, jelo šefa gori. Znači Roxy je pobedila. Gledaj video do kraja i dobij poklon. Instalirajte igricu Multidot Sort u Google Playu ili App Storeu. Dakle, u drugoj rundi morate spremiti najlepši koktel. Hajde, dajte sve od sebe. Hajde, momci, ovo je naša šansa. Dakle, sklonite se. Razbit ću lubenicu uz pomoć glave. Ovo je bolelo. Sljedeća. Jao, nije mi dobro. Dakle, posljednja. Da, sve u redu. Jao, samo se mora malo odmoriti. Jao, tede. Dobro, sad je naš red. Dakle, treba uz pomoć blendera umutiti sve. Napravit ćemo sok od lubenice. Odlično. Ne sumnjam da ćemo imati najlepši koktel. Ja sam donio led. Tako je hladan. Je li to za mene? Hvala. Ne. Uzmi bolje ovo. Dobro. Hajde da počnemo. Treba izmrviti ovaj led. Momci baš dobro rade. Oni baš žele da pobede. Ali šta će im toliko leda, ne razumijem? Sad ćemo da vidimo. Kakvu veliku čašu koriste. Sad je jasno šta će im toliko leda. Dakle, momci su skoro završili. Oni već sipaju sok u čašu. Ostalo je samo ukrasiti koktel. Trenutak, pogledajte šta imam. To je slamka. Da, veličina slamke baš odgovara koktelu. A šta je kod devojka? Devojke, hajde, saberite se. Moramo opet pobediti. Dakle, treba dodati u čašu puno voća i bobica. Što više, bit će bolje. Da, sad ćemo preliti sve fantom. Wow, samo pogledajte kako je to lepo. Baš mi se sviđa naš koktel. Da, ali to još nije sve. Ja ću ukrasiti čašu pomoranđom. A ja ću baciti slamku. Gotovo! Wow, devojke, svaka vam čast. A vreme isteklo. Da vidimo šta će reći Mary. To je to, nemate više vremena. Hajde da pogledamo vaše koktele. Baš su veliki. Da vidimo čiji će biti bolji. Devojke, znate, to nije loše, može da prođe. A šta je kod dečaka? Wow, vaš koktel je još veći. A kakav je ukus? Ja obožavam sok od lubenice. To je veoma ukusno. Znate, moram razmisliti. Dečaci ili devojke? Pa naravno, dečaci, čestitam. Tu! A sad mi spremite pravu italijansku picu. Hajde, dajte sve od sebe. Ja sam smislio nešto. Gledajte, imam testo. Kevin, hvataj. Uhvatio sam te da sam ti. Gotovo. A sada treba razvaljati ovo testo s pomoć oklagije. Hoćete da vam pokažem trik? Gledajte kako mogu. Hoću ja, daj meni. Gledaj. Odlično mi ide. Jao, šta sam uradio? Izvini. Ne vidim ništa. Izvinjavam se, to je naše testo. Uzmi čokoladicu, nemoj da se ljutiš. Hvala, Kenny. Devojke, ja imam čokoladu. Daj nama. Dobro. To izvolite. A sada idi odavde. Jedva čekam da probam. Ukusno. Pa, hajde da počnemo da pravimo picu. Da, ali bolje od roze testa. Sad ćemo razvaljati, tako je? Odlično. Moje ruke. Jao, to je sigurno jako bolelo. Jao, izvini, nisam namerno. Moje jedne ruke. Valjda je prošlo. Hvala svima. A šta je kod dečaka? Hajde da vidimo.
O, šta je to smislio Ted? Odlučio je da iskoristi svoje veštine karatea. Pogledajte kako moćno seče sa stojke za picu. Svaka mu čast. Momci, uspeo sam! Jeste vidjeli to, a? Da, jesmo, ali sad smo svi prljavi. Da, moramo sve da stavljamo rukama. Devojke, šta je kod vas? O, vi ste isekli jagode, super! A, još i mango. To je jako ukusno. Šta? I sliku tima dečaka? Neočekivano. Dakle, možete početi da stavljate punjenje na picu. Umjesto sosa ćemo koristiti marshmallow, a razmazat ću ga po testu, a zatim stavljamo punjenje. Koristit ćemo različito voće i bobice isto. Odlično! Ostalo je to ispeći. Ja sam prva došla ovde. Ne, ja sam prvi, pusti me! To je bilo lako. Dakle, stavljam i čekam. Jo, to je bolelo. Baš je bezobrazna. Čekajte, došla mi ideja. Hajde da ispečemo picu uz pomoć šibice i vatre. Mislim da ćemo uspjeti. Pa, da li radi? Valjda se zagreva. Da, ali vrlo sporo. Da, čekajte, smislio sam još nešto. Hajde da koristimo bacač plamena. Šta mislite? Pa da, hajde da probamo. Dakle, uključujemo! Jesu poludeli, prestanite! Baš je vruće. Još malo! Hajde! Uspeli smo! O, momci, to je bilo baš moćno. Ali nemate više vremena. Zaustavite se. Dakle, vreme je isteklo. Hajde da vidimo šta imate. Vaše pice su baš različite. Dakle, prvo, momci. Uzet ću jedan komad. To je klasična pizza. Nije loša, sviđa mi se. Bravo, idemo dalje. A sada, tim devojka. Da vidimo kakva je vaša pizza. Pa to je voćna slatka pizza. Super, to je nevjerovatno ukusno. Čestitam, vi ste pobedile. Dakle, imamo 2:1 u korist devojaka. One su pobedile u ovom izazovu i osvojile glavnu nagradu. Čestitam vam, devojke. Sad smo bogate, ne mogu da verujem. Da, pogledajte koliko pare imamo. Blago nama. Da, možemo kupiti puno slatki. Deco, ispred vas stoje ukusni i lepi milkshake-ovi. Sigurno želite da ih probate, ali još je rano. Prvo izaberite kartice da biste saznali kolika će vam biti brzina. Hajde da vidimo. Prvi je Mike. Ti si danas najsporiji. Nikol ima srednju brzinu. A mi je najbrža. Dakle, sada možete probati. Koktel je super. Oduševljena sam, ali piću ga ovako, tako će biti brže. Da. Oho, Mija, svaka ti čast. Ali ja neću žuriti tako. Mogu da popijem koktel srednjom brzinom. Kako je lep, sviđa mi se. Na dnu još nešto ostalo. Wow, ovo je najbolji koktel u mom životu. Cool. I ja ću uskoro probati svoj koktel. Još malo. Skoro sam stigao do slamčice. Devojke, ovo je ukusno. Bravo, i 100 godina nije prošla. Da, ja sam meteor, devojke. Bravo, bravo. Nemoj reći da želiš još. Idemo mi. Ne možemo da te čekamo. Oho, ovog puta junaci imaju cele kante sa KFC piletinom. Super! Ali hajde prvo da vidimo vaše brzine. Pokažite. Nikol je sada najsporija. Mija, šta je kod tebe? Srednja brzina, super! A Mike je najbrži, cool! Hajde da počnemo.
Da, želim što pre da probam. Obožavam ove batake. Mike, a možeš li da paziš malo? Šta si uradila? Moja piletina. Ej, to je moje. Uzmi ako hoćeš. Ne, više ne želim. Mija, zbog tebe beskućnik pojeo moju piletinu. Ni ti više ništa nemaš. Ali Nikol još ima celu kantu. Da, upravo si. Hajde da uzmemo njenu kantu sa piletinom jer će ona jesti veoma sporo. Računaj da ćemo mi da joj pomognemo. Da, super ideja, Mike. Preukusno. Obožavam ovu piletinu. I ja. Oho, prošli put je bila kanta piletine, a ovog puta kanta maltizarsa. Hajde da uzmemo kartice. Hajde, pokažite. Mike je najsporiji. Nikol ima srednju brzinu. A Mija? Ona je danas brža od svetlosti. Da, moje omiljene bombone. Želim da pojedem sve što pre. Pala mi je čak ideja kako da to uradim brže od svih. Uvući ću sve kuglice maltizarsa kroz slamku. Eto, sve sam pojela. A vi? Treba razmisliti. Tačno. I meni došla jedna ideja. Sad ću izvaditi tobogan. Aha. A sada sipam sve bombone i posmatram kako se čokoladne kuglice zabavno spuštaju. A sad ih hvatam ustima. Da, cool. Njam, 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 kako ukusno. Hoću još. Šta? Nema više? Sreća nije trajala baš dugo. Nemam više. Da li je nekome ostalo još? Da, ja imam celu kantu maltizarsa. Još nijedan nisam pojeo, ali ne žurim jer sam najsporiji. To me nervira. Hajde da mu pomognemo. Hvala ti, Nikol. To je bilo ukusno. Jedna je ostala. Nju ću pojesti. Fuj, ovog puta imate male hobotice. Njih nije prijatno jesti, ni brzo, ni sporo. Ajde da vidimo kartice. Izvlačite. Mija, pokaži šta imaš. Ti ćeš jesti sporo. A Mike? Srednja brzina. A šta je kod Nikol? Najveća brzina. Ne brini, poješćeš brže od svih i zaboravit ćeš na to. Možete početi, hajde. Mrzim hobotnice, one su tako užasne. Ustima ću imati riblji ukus još tako dugo. Jadna ja, fuj. Mike, prestani da mi se smeješ. Eto ti. Promašaj. Fuj. Odvratno. Ove hobotnice su gumene. Žvaćem, a one se ne žvaće. Nikol, dosta. Jedne mi je bilo dovoljno. Bravo, Mike, uspeo si. Jedva sam progutao to. Šta je kod Mije? Ja nigde ne žurim. Zapravo, trebalo bi da požuriš. Hajde! Dobro, Nikol, hajde da se igramo. Eto ti! Ups, izvini. Skoro sam sve pojela. Da li ste zaspali? To je čak i bolje. Sad se mogu rešiti ovih hobotnica i reći da sam sve pojela. Ćao, ćao, hobotnice. A sada stavljam tanir na sto. Gotovo. Opa, to je Pringles sa nutelom, cool. Hoćete da probate? Onda izvlačite kartice da biste saznali svoju brzinu. Da vidimo. Nikol je spora, tužno. A mi je srednja, to nije loše. Znači da je Mike najbrži, super. Hajde da probamo što pre. Čips i Nutella, to je sjajna kombinacija, veoma mi se sviđa. Želim što pre da pojedem celo pakovanje. Sad ću ja da probam. Mike, kako si tako brzo sve pojeo? Svaka čast. Nema šanse, druže, nećeš jesti moj čips. Ja ću sama sve pojesti. Šta? Ruka mi se zaglavila. Ne mogu da izvučem. Ups, izvini, Mike. To je bilo smešno. Kako da ne? To je baš bolelo, Mija. Pa rekla sam izvini, Mike. Konačno sam izvukla ruku.
Ali mi se sav čips prosuo. Prestanite da se smete. Smešno. A sad ću ja probati. O ne, ispustila sam čips. Morat ću ponovo da je vadim. Wow, to su Kit Kat nudle. Neverovatno. Ostalo samo da saznamo kolika će biti brzina kod svakog od vas. Mike je spor. Nicole je srednja. A Mia najbrža. Ti si brža od munje. Počnite. Ja ću jesti štapićima. Ali to nije dovoljno brzo. Došla mi ideja. Hoćete da vam pokažem svoj novi izum? To je bušilica sa viljuškom. O, majka, vidiš, tema Mia. Šta? Gde da gledam? O, wow. Cool. Konačno si videla? A sad ću probati. Oho, tako cool. Sada mogu probati. O da, nikad pre nisam probala čokoladne rezance. Ljudi, to je predobro. Probajte brže. Super! Šta je super? Ma nebitno, Mike, ja sam već sve pojela. Hajde sada vi. Super, sad ja. Probat ću moju porciju. O, da. Čokoladne nudle su veoma ukusne. A Mia je bila u pravu. Ja sam uzeo u ruke štapiće. Jao, Mike je tako spor. Hajde, jedi brže dok ja nisam sve pojela umjesto tebe. Hvala, Mia. Super, zauzela sam Majka, a to znači da mogu neprimetno da pojedem njegovu porciju. Cool! Kako ukusno. Hoću još da probam, ali gdje je moja hrana? Nicole, jesi li ti sve pojela? Ne, ja imam svoju porciju. Ako nije Nicole, onda je Mia. Ne, to nisam ja. Ja se nisam najeo. Mike, tako si smešan. Kakva lepota, od uvek sam htjela da učestvujem u Roze Challenge-u. Pitam se šta se nalazi ispod poklopca. Sjajno, obožavam medvede i marmeladu. Savršena kombinacija. Joj, baš je žilav. Moji zubi su nesposobni za to. U redu, smislila sam kako da ga pojedem. Testera će mi pomoći. Hoćeš častiti prijateljicu, molim te. Ne, ovo je moj medved. Cicija. Zapravo, i ja sam dobila nešto ukusno. Taman sam htjela da ručam. Tako da su mi nudle baš dobrodošle. Tako su ukusne. Još nikad nisam probala roze rezance. Stop, šta je to? Odakle je ovdje paprika? A, to su ljute nudle. U pomoć! A, Moram hitno nešto da uradim. Mislim da sam imala negde vatrogasni aparat. Sad ću te spasiti. Juj! Nisam znala da je traumatično biti vatrogasac. Jao, od mog medveda je ostala samo bara. Pa izvini, nemoj na mene da se ljutiš, nisam htjela. Eto, bolje uhvataj penu. Šta nas čeka ovog puta? Vreme da saznamo. Ne. Mrzim limuni. A ja imam čokoladnu fontanu. To vole svi. Biće mi slatko i vrlo ukusno, a tebi veoma kiselo. Limun nije roze boje, a challenge je da nas roze, tako da ga neću jesti. Eto, ne zahvaljuj. To je jedini na svetu roze limun. I jedi ga brže. Joj, kako kiselo. Ali jaka sam, tako da ću uraditi to. Mogu ja to. Dokazat ću svima. To je to. Sljedeći. I posljednji. Joj, nije mi dobro. Šta ti je sa licem? Samo da si vidjela sebe sa strane.
Pa, vreme je da probam svoju čokoladu. Jao, kako ukusno. Ispada da čokolada nije obična, već sa ukusom jagode. Bolje jesti kašikom. Mada, ovdje treba veća kašika. Ta mi treba. Idemo. Daj mi bar da probam tvoju čokoladu. Šta? Ne, moje je. U redu. Znam, upravo sam dobila odličnu ideju kako da se osvetim ovoj cici. Sad ću uraditi par spretnih pokreta i limun će se pretvoriti u lepu lizalicu. To je to. Još ću samo da je ukrasim. Hej, Cicio, hajde da se zamenimo. Daću ti ovu lizalicu, a ti ćeš mi dati čokoladu. U redu, hajde. Konačno sam se otarasila ovog glupog limuna. Šta? Kakva je to lizalica? Nije ukusna. Jao, to je limun. Kako te nije sramota? U redu, začepit ću čokoladnu fontanu. Šta si uradila? Sad će eksplodirati. Dobro je što uvek nosim kišobran sa sobom. Jao, a ja sam sva u čokoladi. Hajde da odlučimo na papir, kamen, makaze ko će biti prvi. To, pobedila sam. I ponovo sam pobedila jer sam dobila roza fantu sa baš moćnom slamkom u obliku naočara. Pa hajde da probamo. Ekstra je. Jao, daj mi bar gutljaj, molim te. Ne. Šta? Zašto si ti dobila ukusnu fantu, a ja ovo čudovište? Kakav užas. Mada možda sve nije tako loše. Možda će mi moj rak pomoći da ukradem malo fanta od ove cicije. Čudno, gdje je fanta? Zašto je nema? Šta? Kako se usuđuješ? Još si moju fantu popila? To je već previše. Sad moraš da pojedeš ovog gadnog kraka. Možda nije tako gadan. Juj, kako boli. Otkači se od mene, brzo. Ajde. Jadni moj nos. Pogledajte na šta liči sad. Sad izgledaš kao klovn. Izgleda da znam šta mi može pomoći. Da bih razoružila ovog raka, treba ga skuvati. Sad će se ovaj izazov pretvoriti u kulinarsku emisiju. Recept je vrlo jednostavan. Treba staviti raka u vrelu vodu i to je to. Sad ćemo malo sačekati. I možemo da ga vadimo. Pogledajte kako je crven. To znači da je postao jestiv. Sad ću da probam. Ne samo da je jestivi, već je vrlo ukusan. Takve rakove mi ne smete da jedem. Jer su stvarno ukusni. Okay. Da li bi ti smetalo da prvo otvorim poklopac? Kakva lepota! To je aparat sa roze žvakama. Blago meni i malo sam treće. Ali kako da dohvatim ove žvake? Trebaš staviti pare tamo. Pare. U redu. Ali imam kod sebe samo smeće. Nema veze, i bez para ću uzeti te žvake. Hajde, izlazite. Ti se snalazi, a ja ću da vidim šta sam dobila. Oho, i meni se posrećilo jer sam dobila veliku lizalicu. Samo što uopšte nije slatka. Jao, pa to je plastika. Pitam se šta je unutra. Oho, tu je gomila lizalica i sve su moje. Prvo moram skinuti omote. Jao, samo pogledaj kakva lepota. I što je najvažnije, mogu pojesti to bez ikakvih problema i para. Ekstra su. Želim da pojedem sve to odjednom. Izgleda da sam preterala. Kako da ih izvadim? Hajde, izlazite. Konačno.
Sad imam puna usta lizalica. Šta može biti bolje? Još samo da progutam. Dobro je. Čudno, šta je ovo? Otkud ispod lizalica ove pare? Možda su za mene? Tačnije za moj aparat sa žvakama? U redu, daću ti ove pare, ali moraš da me častiš žvakama. Pa dobro. Izvući ću se nekako. Da, slažem se. Konačno su pare kod mene. Dakle, i žvake isto. Jao, koliko sam čekala ovo. To je jako ukusno. Oho, koliko žvaka ima tu. Kakva je to veze ima? I onako su sve moje? Šta? Ali dogovorili smo se. Lažljivice. Prevarant. Prestani da bubnjaš. Bolje pogledaj kakav balonček da naduvam. Da, veoma je velik. Mislim da će biti zabavno ako ga probušim. Eto ti. Hej, šta si uradila? Sva sam u žvaki. Užas. Oho, to je izazov velika, srednja i mala hrana. I ovog puta drugari su dobili Nutellu. O, kako mala slatka teglica. Sad ću probati ovu Nutellu. O, da, divno. Baš mi se sviđa. O, ideja. Uzet ću presu za Belly Lux, a stavit ću Nutellu unutra, a zatim pritisnuti. Jehu! Gledajte, izašla je čokoladna pasta. Jo, teglica se zaglavila, ne mogu da izvadim. Uspela sam. Tracy, ti si tako smiješna. A da, sad je mu red. Znate šta, ja obožavam Nutellu. Dobro je što sam dobio srednju porciju. Imam čak i specijalnu kašiku za nju. Sad ću probati. O da, to je pravi užitak. Divno, mnogo mi se sviđa. Dovoljno, sad je red. Otvaram. Ona je tako ogromna, ne mogu da je otvorim. Jel se poklopac zalepio ili šta je bilo? Moram nešto da smislim. O, tačno. Uzet ću bušilicu i napraviti u poklopcu rupe. Da, tako je. Još malo. Odlično. A sada treba okrenuti ovu teglu. Ovo nije tako lako kako se čini, ali uspeću. Da, svaka mi čast. Gledajte, kako mnogo čokoladne testenine. Neverovatno. Hoću što pre da probam. To je preukusno. A meni se mnogo dopada. O, Martin, da li misliš isto što ja? Da, hajde i mi da probamo. I šta radite? Jesam vam dozvolila? To je moje. Pa dobro, ješću štapićima da vama manje ostane. Ovo je suviše ukusno. Dobro je što sam dobila tako mnogo. Oho, kako dugačka špageta. Ne mogu da se zaustavim. Šta se dešava? Kuda sve nestaje? Šta? Jill, jesi sve to pojela sama? Kakav stomak imaš? U šoku sam. I ja? A sad ste dobili Malteser s bombone. Stacy ima ogromnu porciju, čak i preveliku, ali ona sigurno ne želi da deli. A Martin ima srednju kanticu sa bombonama, a Jill je dobila najmanju kantu. Martin ne može. To je sve samo za mene. O, da, ove bombone su prelepe. Martin, hoćeš mi dati svoje bombone? Imala sam tako malo. Kako da ne? Ti sa mnom nisi delila. Tako da ću sve da pojedem sam. Bez tvoje pomoći, Jill. O, da, ove bombone su super. Znate šta, došla mi ideja. Preliću mlekom svoje bombone. Da, tako je. O, to je odlična kombinacija. Ovo podsjeća na cornflakes. Najbolji doručak. A ostatak hoću da sipam direktno u usta. Eto, sve sam pojeo. Ali jede mi se još. Mogu ukrasti malo od Stacy. Malo sutra, Martine. Ja ću sve da budem sama. A meni tvoja pomoć sigurno ne treba. O, ne
sad će se sve srušiti. Mamice. Odakle mogu uzeti bombonu da se sve ne sruši? A šta ako ja to uradim brzo? O ne! To je bila loša ideja. Jill, to je dobra prilika da probamo. Šta to radite? Moram se ubrzati dok sve niste pojeli. Ona ima još. Šta radite? Ne, to su moje bombone. Prestanite. Da vidimo. Ovog puta imate kolu. Tačnije žele kolu. A Martin ima ogromnu flašu kole. Ona se tako smešno trese, pogledajte. A Jill je dobila srednju flašu. Obične, ali nije ni to loše. Dakle, Stacy počinje. Ona je dobila najmanje. Vrlo rado. Sad ću probati. Kako je to ukusno. Fantastično. Jao, flaša mi izletela iz usta. Ups, i udarila je Martinovu flašu. Pazi malo, Stacy, za malo da oboriš moju flašu. Izvinjavam se, slučajno sam. Hajde, već brže jedi. Hoću ja da probam svoju flašu. Stani! Zapravo ja sam sljedeća. Dođi kod mene, moja kolica. Sad ću te probati. O, da? Šta može biti ukusnije? Hoću da pojedem sve do kraja. Eto, to nije bilo teško. Ups, samo nisam stigla da sažvaćem. I sad se ja tresem kao flaša. Martine, hvala što si me zaustavio. Konačno, sad je moj red. Ja sam tako gladan. Poješću sve do kraja, ali neću nigde da žurim. Ne, šta se dešava? Ja sam tako jako zaljuljao flašu da se ona sada tresa na sve strane. Joj. Oho, flaša sigurno ne želi da je jedu. Ona se brani od svih vas. Brže hvataj, Martine. Ne mogu. Sad ćemo ti pomoći. Uspeli smo. A sada navalite. Čekajte, a vi zašto jedete? Ovo je moje kola. Marš odavde. Prelepo. A mi to nećemo tek tako ostaviti. Predlažem da uzmemo svoje. Podržavam. Daj nam. Obožavam žele i obožavam kolu. A zajedno to je duplo zadovoljstvo. Najbolji desert na svetu. Super. Pošto su svi odlučili da uzmu sebi popače, onda se ništa ne može učiniti. Samo što se Martin malo razočarao. Ali što da ti radim, trebao si brže da žvaćeš. Vidi, Stacy je spremna da podeli sa tobom. Dobro, uzmi. Samo nemoj da plačeš. Da, baš ti hvala. A ovog puta ste dobili čokoladnu pastu sa ukusom KitKata. Ovako nešto sigurno nikada niste jeli. Stacy ima ogromnu porciju paste, Martin ima srednju, a Jill je opet dobila malu porciju. A Jill, možeš početi? Hajde, reci nam kako ti se dopada. Ok, sad ću probati. Da, to je super. Ništa ukusnije nisam jela. A ja ću da jedem kineskim štapićima. I jedva čekam da probam. Šta je ovo? Nešto neće. Ja nisam mislio da je to tako teško. Eto, sad mi se svi smeju. Šta da radim? Tačno. Mogu da namotam nudle na štapiće. Tako je. Gledajte. Sada imam ogromnu čokoladnu loptu testenine. To je baš ono što mi treba. Jako ukusno. Hej, skloni svoje ruke. To je samo moje. Znaš šta? Ipak mogu da ti dam nešto. Izvoli. Ti misliš da je ovo smešno? Pa nije. Ma daj, to je zaista bilo smešno. Okej, ne ometajte me. Ja uživam. Fantastično. Da, ti jedeš tako privlačno. Ali sad si sav u čokoladi. Što? Zaista? Hvala što ste mi rekli. Sad ću sve dobrišem. Kako je sad? Jesam čist? Pa skoro. Dobro, sad je red. Moje pasta izgleda tako ukusno. Jedva čekam da probam. Prelepo. Drugari, da li mi zavidite? Tako je, znam da mi zavidite. Ali ja sam vam
Sama ne želim da delim. Ješću sve sama. Divno. Ja sam u slatkom raju. O, ja znam kako da naučimo pameti pohlepnu Stacy. Jill, hajde da rastopimo njenu pastu fenom. Da vidimo šta će onda da radi. Hej, Jill, šta to radiš? Halo, imamo drugi plan. Da, tačno, izvini, malo sam se zanela. Da, hajde da je naučimo pameti. Kako ukusno. Čekajte, šta? Šta se dešava? O, ne! Moja pasta se pretvorila u čokoladnu supu. Šta ste uradili? Koji ste vi, prijatelji? U stvari, znate šta? Došla mi ideja. Sad ću da prevrnem kantu i sva čokolada će se prosuti na vas. Ups! Ali sada svi mogu da probaju čokoladu. O, da. To ja zovem sladak život. Prestanite, dajte meni malo.